Ćao, dragi moji. Ajmo večeras nešto novo. Jedno gatanje. Ili kako već vi želite da nazovete. Sa svećom i vodicom. Vi zamislite želju, u stvari postavite pitanje. Molim da pitanje bude konkretno, što konkretnije. I to što postavite, nemojte znači menjati, sad ću ovo, pa ne, ipak ću ono. Znači to što ste prvo pitali, to ostaje, ne menjajte. A ja ću vam onako odgovoriti, znači generalno je gatanje, ne može biti za svakog. Ja ne znam da li je to u ljubavnom smislu što vi pitate, ili u zdravstvenom, ili za posao. Ja ću odgovoriti tako kako vidim, a vi vidite sami, jel znate na šta ste pomislili ili šta ste pitali. Ok. Ovako. Pa da počnemo. Da vidimo šta se dešava što se tiče znači vašeg pitanja, jedno konkretno. Nešto će ovdje da se desi ubrzo. Ne znam, očekujete ili očekujete neki glas ili uskoro stoji nešto iznenada da čujete, pre bih rekla. Možda i ne očekujete. Puno suza, puno problema, da li je to u ljubavnom smislu ili što se tiče posla, možda imate nekih problema i što se posla tiče, šta god da ste pitali, znači ja ću samo reći to što vidim. Neki glas, nešto da čujete, neki imate, Boga mi, neprijatelje, čuvajte se, da li je to na poslu, da li je to u ljubavi. Mnogi imate puno negativnih energija, nekih blokada, a sve mi nešto ide na ljubav pre nego na posao. Je li osoba koju vi volite, za koga ste pitali, ima nešto rađeno, neku negativnu energiju poslatu? Pre bih rekla da, definitivno. A to je ono nešto što koči da se vama ispuni to što ste pitali. Mnogi od vas ste u ovoj situaciji nekako već dugo, ali ovo je nešto što treba uskoro da se reši. Ovo mora da se reši, nekako se previše toga nakupilo, previše vremena ili puno briga, više nema gdje da stane. Ovo mora nešto da se desi da bi se ovo rešilo, šta god da ste pitali. Čuvajte se neprijatelja, puno negativne energije, ovo mi se ništa ne sviđa. Mnogi imate puno suza nekih, baš briga onako, baš kao ono kad ne znaš na koju ćeš stranu, šta ću, ništa nije tako kako sam hteo ili htjela. Mogu da vidim ovako. To je ipak rješenje toga što vi želite. Iako se možda u ovom trenutku više i ne nadate ili ne očekujete to nešto za što ste pitali ili nekako ste možda odustali od toga, nešto će se desiti
ili situacija ili nešto, da se ovo reši na koji god način. Glas, opet glas, neka odluka, neki papir. Dogovor. Rešenje neke situacije, nekog problema. Ali zašto i dalje vidim kao da vi nekako ste odustali od toga ili ne verujete u to da je moguće. Ali je moguće. Vrlo je moguće. I to... To vidim za dva... Dva dana, drugog, dve nedjelje, najviše dva mjeseca, ali nekako mi je dva mjeseca daleko. Pre do dve nedjelje nešto da bude to što ste vi pitali. A ova negativna energija izlazi, izlazi. Previše je svega, mora nešto da se desi. Susret, zanimljivo. Sada koji u poslovnom smislu može biti susret i sastanak ili nešto da pričati u vezi toga, ne mora biti ljubavno, ali opet kažem, vi znate šta ste pitali. Nešto se čisti, nešto će, možda nešto što vam nije bilo jasno, bit će vam jasno. Dobit ćete neke odgovore. Nešto će se desiti. Neko razrešenje situacije. Dve osobe, lice mu lice, neki razgovor. Neki dogovor, a pre mi ide da će neko da se vrati u vaš život, ako ste za to pitali, ili možda da upoznate nekog novog, da započnete neku vezu, a ako ste pitali za nekog nešto ljubavno, da li ćete se pomiriti ili slično, da, hoćete, ova osoba će se vratiti, stoji vam neki razgovor sa ovom osobom. Nešto morate raščistiti pre nego što se pomirite, tako nešto. Jel nećete pristati samo da se ta osoba vrati kao zaboravit ćemo sve? Ne, prvo moramo da raščistimo to što imamo i onda ćemo vidjeti ili ćemo se pomiriti, nešto tako. Ili ćete imati neki uslov za to što ste što se tiče tog razgovora. Znači, da li ljubavno, da li poslovno, kako god, šta god da ste pitali, neki uslov ćete imati. Nećete prihvatiti da se vratite na staro. Ne može ono što je bilo, tako vidim. Mora biti ili tako kako ja kažem i kako ja želim, ili nikako. To može isto i što se posla tiče, možda nećete prihvatiti neke uslove ili kako god. Neki uslov postoji. Nešto ćete saznati. Ne od ove osobe, nego od nekog drugog, o toj osobi ili o njegovoj situaciji ili o nečemu, nešto da saznate. Ovdje je bilo za to što vi pitate, ne znam, nekih problema
koje traju i traju i traju. I nikako da se reše, da ste vi već počeli da verujete da nema šanse više to da se desi, ili ne mogu ja to, ili neće doći do toga, koja god da je situacija i pitanje. Ali nekako počinje polako da se rešava sve to. Sad kad ste odustali od nečega ili okrenuli novi list ili ne želite više ili ne verujete više da može toga biti, nekako ko iz vedra neba kad se najmanje nadam ili najmanje očekujem ili jao sad, eto, se desilo kad ja možda više i ne želim tako nešto. Toliko sam dugo čekala da sam odustala. Ovo je nešto što treba da se desi. Da, ovo će se nešto rešiti i ovo će biti povoljno za vas šta god da ste pitali, ali nekako vidim da je to tad kad se najmanje nadate, kada ste, ne znam, kada ste odustali, što ne znam, ali će se ipak rešiti. I dalje negativnih energija ima, ali preda je to nešto sprečilo da dođe do ovoga što vi pitate. Puno negativnih energija ili loših ljudi oko vas. Neko se mešao, neko je smetao u tome da se desi to što vi želite, što pitate. Ali rešit će se ovo. Bravo. Da. Hoću da vidim šta nam je krajnji ishod ovdje. Wow, vidim bombu. Bomba, to znači da će nešto, upravo to što sam objasnila, da se desi kad se najmanje nadate. Nešto da se sazna, nešto da se ispuni, nešto šta god bilo, ali će biti onako bum, odjednom. Ne znam šta me snašlo, kako se to desilo, kako je moguće tako u tom smislu. Da. Odgovor je da. Biće još nekih tu problema, briga i to, ali sve će se to rešiti, vidite. Ne znam koliko se tu vidi. Puno, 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 puno negativnih energija. Kao da se, dok sam ovo radila, nekako se nakupila ta negativna energija koja smeta vama za to da se nešto ispuni, vidite, i upravo zbog toga se u ovom krugu tu nakupila, a sad samo treba bum, i to je to, da se reši. Bravo. To je to. Ne znam koliko vam je ovo zanimljivo, vjerovatno mnogima i nije. Mislim da neću nastaviti s ovim. Ali, eto, tako mi je došlo, pa rekao, ajde da pokušamo. Ne, definitivno neću, nešto mi, mada je zanimljivo, zanimljivo mi ovo, i nakupila se ta negativna energija koja treba samo da pukne. I to mi je ono pozitivno i lepo. Izlazi mi sunce, sunce na kraju tunela kada bude ova bomba eksplodirala. To je ono što vidim. Puno ste patili, puno problema ste imali, ali došlo je vreme, jer se previše nakupilo, znate, svega. Čekamo da bomba pukne i da izlazi ovo sunce lepo ovdje, bravo. Ali definitivno neću ovu tehniku više, nego tako mi je dunulo. Pa sad očekujem po internetu da se pojavljuju i takva gatanja. Pošto, jel te, nije zanimljivo ako se ne kopiramo.
Vjerovatno mislim da većini se ovo neće svidjeti, ali nema veze, to ja ću ipak objaviti. Ljubim vas puno i čujemo se.